I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa bratom Dabrimom. Ljudi, danas želim da vam pokažem game koji je obeležio pre-season sezone 11. Game koji mi je ostao onako najviše u sećanju, game koji mora da ostane zabeležen, tako da neću mnogo da vas davim. Mnogo sam neke gluposti pričao tokom tog game, ovo je stream highlight, full gameplay, tako da uživajte u nečemu drugačijem, da ja igram zapravo Hyrule u nekog drugog heroja i neki drugi rol koji nije jungle, tako da uživajte. Brrrr, koliko ću dizin na moj game, a nema ves, zabavljamo se. Fight for the first lens! Trovo će u jednom momentu sigurno morati da saseća Balkan, to vam ja obećavam. To je moje jedno kroz jedan mišljenje, brat. Jer jednostavno nemate revenue back od Balkanaca, ja to otvoreno kažem. Kod mene je iskreno problem i mene će ljudi da hejtuju zašto sam ja uvijek iskren, brate, ja otvoreno pričam. Znači, trovo od Balkanaca, realno, da se ne lažemo, nema mnogo. Tako da ono, ja svakako se trudim i ja vas encourage-ujem zapravo da kako se zove, donirate putem trova, ne putem PayPala. Iako ja gubim pare, tako. Nema laži, nema prevare. Kad donirate preko PayPala dobijam, ako je 1 euro dobijam 60%, ako donirate 10 euro dobijam 95% donacije. A na trovu dobijam 50%. Ali opet svakako mora da postoji revenue back za platforma, ona nama pruža toliko. Jer to su zaista nevjerovatne cifre. Ali dobro, jebi ga, ne kapiraju sve to. Gledao sam neke streamere isto koji ono u fazonu su ne, nemojte donirati na trovo, uzimaju 50%. A pritom daju toliko, znaš. Jer puno uzimaju na pokaz, ne, pa prećem pauš ono. Ovo je njima prašina, brišu se s toga. Da, brate, ali nijedna kompanija ne funkcioniše po principu da će da gubi novac, razumeš? Nebitno, to su Kinezi, njima je 30 miliona ništa, oni su uložili i to spremni da izgube sve. Ali neće da plaćaju, brate, ako će da im doživotno bude minus, razumeš? Niko ne ulaže 30 miliona, brate, da bih izgubio. Nego ulažu 30 miliona da bi jednog dana od tih 30 miliona napravili 60. Ne kaže da će oni da ga naprave za godinu dana, za 2 godine, za 3 godine. Moće ga napraviti za 15 godina, ali... Ali jebi ga, s obzirom da Balkan nema taj neki revenue koji njima pomaže. Mada opet kažem, njima je plan samo da dođu do ljudi. Njima je cilj da sa 30 miliona dođu do ljudi. S tim što, do streamera zapravo, ne do ljudi. A streameri će da dovedu ljude. S tim što sa Balkana... Znaš... Nemaš mnogo. Big double im. Big double im. Možda treba vardam ovo, bolje bi mi bilo. No ne vez. O, eto ga, radi full clear. Ja bounce backam ovo u mene. Ajde se fokusiramo na game. Nisam vidio da dolazi, brat. Ping, please. I'm sleeping. There's a saying, never fight Ionians on their home soil. Thank you.
Okay. Nikad rašo, nikad jač. Mrt kući obojica, bre. Koliko sam ih iznabadao u glavu, brate moj. Koliko sam ih iznabadao u glavu, brate moj. Ovaj san je bio pravo šao. Bog! U, ja sam van žbuna, sve vreme. Ja sam sve vreme van žbuna. Ja nisam umro. Rofl. Ovo je bio najveći random play ikada. Pozdrav, brate! Poz! Ko više trola? Njihov tim, definitivno. 1-1. 1-1, njihov trim više trova, 100%, brat. 2 HP-a, brat, usrao me za sve pare. Vidi, to je najjače od svega, ja nisam izgubio farm, brate, to je manja. Mislim, izgubit ću Kenana, verovatno. Da. Ali ja nisam izgubio farm. Vendo da haršao moje vej, oću. Ne znam da se ovaj prešao ili nije, ali idemo odmah na bot. Uf, da sam uspio da skočim na to. Kako bih prebio, brate, da sam skočio na to. Nunu, haha. Jaaa. Šta radi ovaj lik? Kako nisam ubio ovog minjena? Kilo sa samo vejma. Šta je ovo ljudi? Ja trebam dintam na i rally, brate. Ja nisam i drain main, brate. Ja svaki put kad igram i rally, brate, bacim int života. Ne može ovako, brate moj. Ne može ovako. Pa ne može ovako, ljudi. Ne može ovako, brate. Ja uvek intam, brate, kad igram mid. Ne može ovako, brate, lider, hup! Polako, druže! Polako! Debra, ovo je najbolji game koji sam ja odigrao ovo Mirone i Rally, brate, 100%. Vidi mi baj, brate, ja imam botrk ceo. A ova Talija, brate, baca fajtove života. Lik nije stao sekund, brate, da razmisli. Vidi ovo, kako mu je brekuo dubove, brate moj. Ne. On nije, brate, propustio šansu da se bije, brate. O? Trare, bate, ja 6-0, brate moj. Ej, pecnemo koji prita.
Ništa više od džungle, sad samo... A vrat pika kasadina u Iraliju. A realno, šta ste očekivali od lika koje je pikovo kasadina u Iraliju? Da se ne lažemo. Da se ne lažemo. Talija testira limite, brat je doktor. Okej, idemo top. Ne znam li ima vard ovde. Dobra, mi ih toliko usaramo, da ja nemam reći, brate. Iskreno, ovo bio baš random prije od mene, trebao sam da budem strpljiv više. Ali ovo je najgori lobby koji sam video, brate moj. Ulit je bio kritičan, znam. Ajmo bak! Jesi upao prošli mjesec? Jecam, brate moji, Šarki, idemo da se častimo na čodin račun, idemo da jedemo šta god hoćeš, brate moji. Šta god hoćeš. Kakav doktor igrice, brate, 8-0 autofilova na midu, brate moji. Neko bi rekao sam greškom ušao u normal game, majke mi. Vidi Talija, bog, brate. Bog. Bog. Lider bro, chill bato. Samo chill. Šta? Sve igraču dobiješ. Tako je, svaki put. Ja mama prozivam ovog lika sve vreme. Da, ne znam. Ne, nisi pričao, nemam sreće, nemam, imaš sreće, ljudi. Da nas sve da pobi. Sve. Tako. Dobra, ovo je tako bilo clean. Ej! Ej! Bravo, Alisa, debil ušao u custom i življava se nad debilima. Lale, lale, lale. Ti mama bude coach. Nešao? Što sam ja uradio? Greškom sam pritisao dva puta Q na njega. Mogao sam da gubim. Teo sam bacim QQ na red buff da osiguram red buff. Ah, back. Land, name, and nation. Long may they live. I carry a lot more than these blades. I carry a lot more. I carry a lot more. Je ti stigao mail od Rova? Jeste, brate moji, jeste, jeste, kažem ti. U Master Tieru smo, ljudi moji. Master Tier.
Ali slušaj me pažljivo ljudi, soma ljudi na YouTube-u, koja je dominacija? Volim kada pikamo soma ljudi, bratiče. Znaš da sam Sharky Live na YouTube-u i na trolu, da gazimo jako. Znači, očekujem sada da dođete i da se prebacite svi na trolo i da bacimo dva saba, brate. Hoću da bacim dva saba, da proslavimo to što sam ja otišao 10-0 serijalim. Znači ide dva saba za braće u chatu, da proslavimo to što ja zapravo imam ruke ovaj game. Niko nije to očekivao. Iskreni da budete. Realno, ko je očekivao da ćemo da uđemo u ovaj game i da ja imam ruke, brate, da se ne lažemo. Realno niko. Realno, ko je očekivao ovo? Samo mi recite ko je ovo očekivao, evo molim vas, recite mi ko je ovo očekivao. Jel' tako, realno niko nije očekivao ovo. Pa ni ja ne očekujem, brate, da ih ja ovoliko userao, brate moj. Realno, ko je očekivao ovo? Molim vas. Pora nije dobro, e, nije Sharky, nego baš moraš da idi kucaj u mailu, kucaj trovo, brate. Negde otišao, nije ni u spam, nije ni u ovo, znači samo kucaj trovo u search mailu i naći ćeš. Lele, lele, bato, šta se dešava? Šta se ovo desilo? Ja sam verovao u tebe, ali ja nisam verovao u sebe da ja ovako igram i rally, brate, ovaj game. Ja nisam očekivao od sebe da igram ovako ovaj game. Razumete? Ali ovo nisu serveri. Ja igram ovaj kako se zove na mainu. Dobar dan, šefe, gde si, budi, brate moj? Vidi, ovo nisam resetovao. Gde si, budi, bratko? Dobar dan, šefe. Sredan božnji batan. Božnji... Badnji dan, srećen badnji dan i vama, ljudi moji. Nadam se da ste raspoloženi da gledate brata ceo dan kako gasi. Je, majne švajne. Tamo nijemo za Starax. Ajmo back. Ne laži, ovo je Iron Game. Aj, Pentu. Če da vidimo. Idemo Starax. Bešte back. 14-0, sam šta je ovo, da sam 14-0, a što najveće, mi imamo samo 17 killova, ljudi moji. Ja sam 14-0, mi imamo 17 killova. Ja se osjećam kao da igram, brate, sa debilima, samo sekund, molim vas. Crazy aim. Sam vidim koji su, ovo su sve masteri, brate moji. Sve masteri. Sve masteri, brate moji. Da je Mrks ovdje greška, pa i jeste i nije, ima i dosta CC-a, ja nemam te neseti, tako da... Ono... Ninja Tabi sigurno potrebam protiv pravo Kane-a i protiv Gnara i protiv ove kurve, ali s obzirom da nemam te neseti u runama, nego imam attack speed, trebam i Mrks. Da ne bi umro od CC-a, u jednom CC-u. Oh, brate. Kad si Kasadin main i stompate auto fill na midu, brate. Najgori igrači, Kasadin i one trick pony. Rotiram, nemojte da umrete, ajmo, ajmo, bravo, bravo, bravo. Ajmo, set, set, set. Set. Umalo sam failo. A tako je dobro vidio sve! Kako sam ih iznavadao glavu, bam, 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 bam! Ali kako sam umrao na kraju, brate moj. Tamo sam dobio dubove. Holy fucking shit.
da umrem ovako, brate moj, na kraju. Sve da iznabadam u glavu, brati, ovako da umrem. Jebeš mi mater. Tuga. Da, ne vez. Šta bi pustite, govnari mali u chatu, napušite mi se kurca, znate. Boostit, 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 gledajte kako sam bre odigrao game bre. 18 je, a mogu sam budem 18 noga, brate moj. Ja, pa samo pozitivne misli, mamo, usro sam ih se i realijom, nisu znali šta ih je, znaš. Jaj.